Iz ovoga što sam mogao da vidim, mnogo je bolje stanje nego što sam ja očekivao. Ono što je interesantno, i pored privrede kakva jeste, ovde se dešava nešto na bolje. Praktično, kako su dame rekle, da je povećan prevoz putnika, povećan prevoz robe. Normalno da je to daleko od onoga što smo mi hteli, što bismo hteli. Ali Željeznica ne može da radi mimo države. Ono što je dobro i što čini, da kažem, okosnicu naše finansije, našeg prevoza, to je međunarodni transport u tranzitu. S obzirom da je ova pruga iz koridora 10 i da je u planu da se rekonstruiše iz češkog kredita, i mislim da ćemo u sledećoj godini, u narednih 3 godine, ovu prugu dovesti u poziciju da se preko naših koloseka trči 120 km na sat. Sada su te brzine mnogo male. Takođe je problem ovde prevozi sredstava za putnik. Ukoliko elektrificiramo ovu prugu i dođemo do novih vozova, doći ćemo negde 2015. godine do 40-50 novih vozova, to će bitno oživeti ovaj kraj. Samim tim ćemo praktično i omogućiti našem narodu da lakše i brže i vrši frekvenciju putnika, ali da bude brži prevoz robe. Mi sada na ovoj trasi imamo praktično od Subotice do Dimitrovgrada da kraću maršrutu voza za 6 sati u odnosu na prošlo godine. A to je rezultat opet rada ovih ljudi ovde. Svi su oni dali svoj doprinos da skratimo put voza, a samim tim su komitenti zadovoljni, a samim tim gde nemamo zadržavanje voza, nemamo ni krađe po vozem i tako dalje, tako dalje. Što se tiče mog daljeg obilaska, ja sutra obilazim Vranje, Ristovac i Preševo. Takođe deo pruge obuhvaćen iz ruskog kredita za rekonstrukciju te naše pruge, i ona će biti obuhvaćena otprilike 2015. godine pa nadalje. Dakle, ovim delom, ovim mojom posetom svojim saradnicima želim da snimam ceo ovaj teren kako bismo napravili pravovremeno plan za naše naredne poteze, a sve u cilju boljeg prevoza putnika i robe i bezbednijeg prevoza putnika i robe. Pa što se tiče Niš-Dimitrovgrad elektrifikacije pruge na u polju dužine oko 90 km, mi treba da radimo iz ovog kredita što pregovaramo oko 40 i nešto km, vrednost prvog dela kredita je 60 miliona evra. U roku od 3 godine treba da završimo investicije. U narodnom potezu iza takve investicije ide novi deo kredita od 60 miliona za završetak ovog dela pruge. Za ovaj deo pruge između Niša, južni deo od Niša, Vranje, Ristovac i Preševo iz ruskog kredita, mi nismo još završili ugovaranje cena za taj deo našeg posla, ali računam da ćemo sa novcem koji stoji na raspolaganju iz te cele kvote završiti kompletnu rekonstrukciju. Adaptacija ove zgrade i obezbeđeni pružni prelazi. Što se tiče pružnih prelaza, generalno, ako ste primetili zadnje naše poteze, ovo je prvo rukovodstvo koje ozbiljno pristupa realizaciji i otklanjanju problema vezano za putne prelaze u celoj Srbiji. Mi smo u zadnjih mesec dana napravili analizu, nešto više od mesec dana, napravili analizu Beogradskog okruga i koridora 10 na potezu Mladenovac-Velika Plana i Jajinci-Mala Krsna, kao što smo radili Lazarevac. Sada pravimo analizu i pravimo planove za kako vršimo rekonstrukciju pruge na potezu koridora 10 Beograd-Dimitrovgrad, tako ćemo morati, hteli ne hteli, da vršimo rekonstrukciju pružnih prelaza. Ako voz ide 120 na sat, ne može biti ovako stanje kako jeste, to je bila tragedija. Dakle, sve ćemo to staviti u paket tog našeg grada. Nema putnog prelaza ni zaštićenog ukoliko ili kad budemo završili rekonstrukciju pruge. Stanična zgrada? Stanična zgrada, generalno mi snimamo i radimo, ja mislim da smo sada dali nalog da se radi 10 staničnih zgrada. Mi imamo taj problem što su nam zgrade u jako lošem stanju u celoj Srbiji. Jedna od lepših zgrada gde sam sada bio je Dimitrovgrad. Izuzetno me prijatno, da kažem, prijatno iznenadilo, međutim, to ne znači da treba da stanemo. Mi ćemo svake godine raditi veliki deo naših zgrada, vratiti tu arhitekturu što je staro u tom nekom ambijentu, što je novo da to osvežimo, osposobimo da to dođe i da priliči narodu gde narod živi, i sve će to ići u paketu sa rekonstrukcijom pruge. Kako pustamo prugu novu, tako ćemo raditi i sve stanične, da kažem, sve stanice, stajalište, zavisi sad šta se sve dešava, usput rečeno i pute prelaze.